veoma sam zadovoljan svojim uspesima na svim takmičenjima, naročito na takmičenjima iz informatike i zbog tih takmičenja sam i proglašen đak. Kada sada pogledaš unazad 8 godina ovde u školi, je li ti bilo naporno ponekad? Da, često se dešavalo da je naporno, ali dobro je nastavnik, prijatelj, sve može se. Jesi li spreman sada za završni ispit? Jesam. Šta je po tebi najteže pred tobom? Srpski, matematika, kombinovani? Pa sve podjednako teško, ali mislim da će to bude kombinovani ili srpski jezik. Reci mi, kakva su tvoje interesovanja? Šta bi upisao? Specijalno odeljenje za IT u gimnaziji. A kasnije, jel već imaš neku viziju čime bi voleo da se baviš? Programiranjem, najverovatnije elektrotehnički fakultet, ali još nisam siguran. Želim ti puno uspjeha.